Stariji čovjek sedeo je sam na mračnom putu. Nije bio siguran kojim pravcem da krene, a zaboravio je i kuda je putovao. I ko je uopšte bio. Nije se ničega sećao. Odjednom je podigao pogled i ugledao stariju ženu ispred sebe. Ona se osmehnula, bez zuba, i uz hrapav smeh rekla: Sada tvoja treća želja. Koja će biti? Treća želja? Čovjek je bio zbunjen. Kako može biti treća želja, ako nisam imao prvu i drugu? Već si imao 2 želje, ali tvoja druga želja bila je da zaboraviš sve što znaš. Ce rekala se jadnom čoveku. Tako ti je ostala još samo jedna želja. Dobro, Reče on nesigurno. ne verujem u ovo, ali nema štete da pokušam. Želim da znam ko sam zaista. Zanimljivo. Reče starica dok mu je ispunjavala želju i zauvek nestala. To je bila tvoja prva želja.